Dragi dnevniče, nećeš moći da veruješ šta mi se danas desilo. Danas sam se ceo dan gledala sa Markom u školi. Ali ajde što smo se gledali, nego smo i sedeli zajedno u klupi. I sve vreme smo se čačkali i štipkali i mazili i češkali. I na kraju dana, poljubio me u obraz. Jo Bože, mnogo mi se sviđa, mnogo sam se zaljubila u njega. Šta se dereš, bre, cijelo zgrada nas čuje? Daj mi to, mama! Eto, vidite da krije, nešto lepo sam rekao. Šta si rekao? Rekao sam da imaš dečka, ti dečko Marko, da ste se poljubili i da ih lažeš sve vreme. I vreme da ti budeš ocrnjena više ne ja. Simka, je li to istina? Jel nas lažeš? Jeste istina je. Reci, Simka, ajde reci sad. Nije istina. Reci sad. Nije. Reci sad. Nije istina. Izvoli, mama. Da vidimo mi šta piše tu. Znači, istina je. Znači, lagala si. Znači, ja ne mogu da verujem. Šta smo rekli za tog malog Marka? I za dečake, i za veze, i sve ostalo? Da si još mala, jel' tako? A ti ne poštuješ nas i ne slušaš nas, jel' tako? Dobro, sinka, nema veze, pogrešila si, opraštamo ti ovaj put. Pa da, tata, ja sam se samo zaljubila. Ja ne mogu da idem protiv svojih jedna. Ali si lagala vam i tatu. Pa dobro, zato što ste mi... Ne možeš da lažiš, ja kad možeš dobijet Martina, ti nikad ništa. Baš mi riba, ne možeš da lažeš, jel' tako, tata, jel' tako, mama? Živojine, sram te bilo, odaješ svoju rođenu sestru. Kako te nije sramota? Marš u čošak!